Premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurt ima pakleni plan da se oslobodi svih Srba, ocenjuje potpredsednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova gospodin Ivica Dačić nakon što su Kurtijeve snage zauzele srpske institucije na severu Kosova i Metohije. Šta je sledeći potez Kurtija? Možemo li ga predvideti i na neki način sprečiti? Pitamo gospodina Nikolu Šajinovića, bivšeg premijera. Želim vam dobro jutro i hvala što ste ovdje. Dobro jutro. Hajde da čujem vaše utiske. Na koji vi način tumačite nove jednostrane odluke Albina Kurtija? Pa, ja mislim da je ovo Kurtijeva trka sa vremenom prema izborima. I njemu se smanjio broj onih koji ga podržavaju na zapadu, ali oni koji ga podržavaju mu kažu guraj, šta je ideja, da on učini što više lošeg Srbima, pa da se to onda zamrzne kao dostignuto stanje. To je uvek do sad pokušavano i uspevalo je. Znači, prvo se napravi, ne znam, tablice, pa dozvole, pa jedno, pa drugo. I kad to stane, onda ide dalje. Ovo što Kurti radi je sistematski proces progona Srba. Znači, nema nikakve sumnje. I s jedne strane, s druge strane, potpuna suspenzija pregovaračkog procesa. Jer sve što je u pregovaračkom procesu dogovoreno je prekršeno i sva pitanja koja su trebala da budu sledeća u pregovaračkom procesu su ovim jednostranim merama takođe prekršene. Ovo je očigledno jedna velika destabilizacija. Ja mislim da mi imamo tu sada dve stvari. Jedno je da na sve načine koji su u ovim uslovima mogući, pomognemo naš narod tamo, konkretnim merama kako da dođu do novca, kako da plate, a da o tome uopšte ne pričamo, nego da to radimo. S druge strane, da Zapadu, koji je očigledno otac Kurtijev, nikad ne dozvolimo da samo sa nekom lepom izjavom pređe preko toga. Evo, a mnogo je tih izjava u poslednjih nekoliko dana. Evo, ovde Christopher Hill to kaže vrlo otvoreno i tako dalje. E sad, mi treba da kažemo, dobro, gospodine ambasadore, to što ste rekli, tu nije tačka nego zarez, sad uradite. Da li može? Pa evo, da vidimo primer Dodika. Oni su njemu napravili takve lične sankcije. Nad njim je takav lični progon. On nema bankarsku karticu, ne može da kupi gorivo. Jer je pritisak na finansijske institucije, pošto su banke uglavnom strane, da moraju da sprovode sankcije. I, znači, oni su pritisli njega, njegovu porodicu. Znači, jedan organizovani sistematski pritisak imperije. Gde to vidimo ovde kod Kurtija? Znači, mi moramo da kažemo, evo, očekivali ste da Srbija da bude konstruktivna. Evo, Srbija je konstruktivna. Dajte sad, ako vi to ne radite, onda to vaše nečinjenje mora da se prelije na sve naše odnose sa vama. Ali kad smo kod tih osuda i tih saopštenja koja jesu u poslednjih nekoliko dana poprilično oštra, ali zaista sve ostaje samo na papiru, dela su potpuno drugačija. Američka ambasada u Prištini iznela je tvrdnju da vlada takozvanog Kosova i Albin Kurti politizuju takozvanu kosovsku policiju. I tu rečenicu smo prvi put čuli. Jel će ostati takođe deo jednog saopštenja? Ili je vreme zaista za neka konkretnija delovanja? Zato što ste i sami rekli, da, ovo jeste pripremanje terena, možemo reći na neki način da je predizborna kampanja za taj februar i počela, jel tako? A sa druge strane, da li možemo poslednje jednostrane odluke u nizu da tumačimo i kao neki revolt zbog mosta na Ibru i tog otvaranja koje je bilo pod znakom pitanja? Znate, da ne upadnemo samo u kratko sećanje, znači, događaj s mostom na Ibru je nastavak svih onih događaja koji su bili ranije. Progon predsednika opštine, falš izbori, uspostavljanje tih novih lažnih predsednika opštine pomoću oklopnih
transportera. Znači, sve smo to već videli, pa je nastavak toga pritisak na most na Ibru. Videli smo da kad se Zapad organizuje, onda može, nije Kurti odustao, samo se ništa još uvijek nije desilo. Nikome ne treba verovati da ovo što je sad on ušao u ove prostorije, da to Zapad nije mogao da zna. A to i hoću da vas pitam. Je li moguće da Kurti ovako nešto uradi, a da oni koji stoje iza njega i nekako mu sve pružaju, ne znaju? Znači, reći vam ovako. Prvo, sve što se desilo je moguće. Uh-huh. I to da oni koji su profesionalci da znaju, da ne znaju, to nije moguće. Ima jedan dodatni faktor koji kontrolu nad Kosovom čini za jedan stepen višim nego, višom nego bilo šta drugo. Znači, tamo je NATO-va vojska, američki vojnici. Za njihova zaštita je ultimatum za američku državu, a to znači da je Kosovo premreženo kamerama, senzorima, satelitima, znači operativcima obaveštajnih službi. Tako da... Nemoguće neko... je da ne znaju, je li tako? Naravno da je nemoguće. Znači... Ako ništa drugo, bar zbog tih kamera, znači, koje su svuda. Znate, velika služba. Znači, reći vam jedan primer, da ne pričam na pamet. Znači, 98. je bio na Kosovu šef američke takozvane diplomatske posmatračke misije. O njemu smo znali samo ime i nikakvu biografiju. Taj čovjek je imao jedno 30-ak svojih operativaca. Mi smo se silno trudili da budemo vrlo blizu njih i da ih nadziramo. On je došao u Hag da svedoči i tamo je rekao da je imao 200 operativaca. Mi smo vidjeli 30. Znači, drugim rečima, on je vjerojatno znao i da li ja pijem kafu sa šećerom ili bez šećera. A sadašnja američka služba to isto zna na Kosovu za celu operativu, jer ovi događaji ne pripremaju 2 minuta. Oni imaju izradu plana, odobrenje, pa zadatak za pripremu jedinica, sve to, pa onda neka provera i onda posljednji korak. Znači, kada se to traje danima. Prema tome, ima još jedna stvar. Oni su dužni da znaju. Znači, snage KFOR-a kontrolišu bezbednost Kosova, a one nisu tu samo da kad izbije incident jer se napravi neka prepreka na putu, da se oni tad sete pa da dođu. Oni vrše sve elemente kontrole i obezbeđenja i zato ja mislim da, da im treba sada reći, evo, na primjeru Dodika smo vidjeli, mi ne odobravamo to što radite Dodiku, ali to je demonstracija vaše moći. Uh-huh. I izvolite, tu ima kod Kurtija još jedna stvar. Mi imamo tu posla sa ideologiziranim ekstremnim levečem. Znači, on nije samo političar koji vodi računa o svom mandatu. On ima ideologizirane ciljeve. Kosovo bez Srba. Kosovo država, kako on govori, najdemokratskija država u Evropi. Mislim, i tako. Velika Albanija je jedan od ciljeva također. Znači, to kad slušate, to vidite, nisu to politički ciljevi, to su izmišljeni ciljevi i on računa ovo. Ako ga smene pred izbore, on će ispasti heroj. Mm-hmm. A dotakli ste se KFOR-a. Dužni su da znaju. To ste rekli. Šta su dužni da urade po toj rezoluciji 1244? I znači, da li se mi više uopšte pozivamo na tu rezoluciju? Pa, znate kako? Mi moramo da se pozivamo na rezoluciju jer mora da postoji neki pravni dokument koji ima najveći svetski legalitet, odluku Saveta bezbednosti. Uh-huh. Tu odluku Savet bezbednosti donao ne ovako nešto ispod žita, nego da bi se desio kraj rata. Znači, rat je zaustavljen rezolucijom. Rezoluciju su predložili Amerikanci. Oni su ispregovarali, sećate se onih pregovora Kumanovo i jedno drugo. Oni su predložili rezoluciju. Oni su je glasali. Oni imaju
političku, moralnu i svaku drugu obavezu da je sprovode. A onda su doveli Kurtija koji se na taj papir uopšte više ne obazira. Znači, opet da se malo vratimo, doveli su od drugog dana od donošenja rezolucije. Mm-hmm. Od momenta, od narednog dana je počeo ulazak Vorovih snaga na Kosovo. Te snage su u 1244, imaju mandat, imaju oružje da zaštite sve građane Kosova. Oni su odustali od zaštite Srba, pa su doveli OVK na vlast. U rezoluciji piše da OVK treba da bude razoružan i rasformiran. Oni su napravili, formalno su skinuli naslov OVK, pa su ih proglasili za kosovske bezbednosne snage. Sve iste vojnike OVK i komandante su obukli u druge uniforme. I tako redom. Znači, sve do priznanja Kosova. Znači, za priznanje ili za političko rešenje u rezoluciji piše da treba da se održi međunarodna konferencija. Mm-hmm. Da treba da se raspravi o tome. Znači, ja sam se bojao da će Amerikanci formalno to sve odigrati. Sazvati konferenciju, organizovati konferenciju, namestiti je i proglasiti. Oni čak ni to nisu ispoštovali. Oni su hteli da demonstriraju brutalnu silu, što kažu, kao kad gazda udari astal. Pa smo to videli 98. I sve ovo što vidimo sada su koraci, nastavci te priče koji samo vode ka daljoj destabilizaciji i koliko god je to teško i strašno, jedino što ja mislim da mi međusobno jedan drugome treba da poručujemo, to je da se držimo zajedno, da znamo da je to plan i da ne padamo u klopku da nam se to podmeće. Znate, to je sve u dogovoru s Beogradom, to je dogovor Beograda i Kurtija, to je kao kad se nekad pričalo, znate, rat u Hrvatskoj, to je dogovor Miloševića i Tuđmana. Ma nemoj. Znači, Milošević je žrtvovao život zato što se dogovarao s Tuđmanom. Ili ima to ikakve veze? Tako i, a to je jedna opasna teza koju ovde oni koji su politički protiv aktuelne vlasti, oni to podmeću i ja sam slušao to u raznim varijantama 30 godina unazad. Znači, tu je bila, ne znam, 90. godine jedna mantra koja je govorila, ne, nije problem u Prištini, nego je problem nedostatak demokratije u Beogradu. I tako smo te mantre slušali i sada imaju svoju boju, a umeđu vremenu je velika sila i albanski nacionalisti direktno nosili štetu srpskom narodu. Šta će biti nadalje? Hoće li se stati na put Albinu Kurtiju? Hoće li za srpski narod na Kosovu i Metohiji doći bolje vreme? Vreme kada će moći da žive jedan normalan život. Znate, ja polazim od toga kroz šta smo sve prošli. Prošli smo zato što smo verovali u taj cilj. U pravo, u istinu i u to da moramo da se izborimo za normalan život srpskog naroda. Za jednu sigurnu budućnost. Za to da ovakvi, da tako kažem, politički kauboji koji padnu s neba negde kao Kurti i oni koji guraju, neće doneti stabilnost na Balkanu. I ako misle da će tako zamoriti Srbiju, ljuto se varaju, jer iskustvo govori da kad nas više pritisnu, poslednja stvar je da mi odustanemo. Mm-hmm. Znači, zato što imperija ne prašta popuštenje. Ja sam video te situacije kada nam kažu, ma budite korektni, evo imam tri zahteva, ispunite bar jedan. Mi sednemo pa razmišljamo do jutra i onda ispunimo jedan. I dođemo na novi sastanak. Oni kažu, a pa mi imamo opet tri zahteva, jel, ovo ste ispunili. Znači, to smo sve već dugo gledali. Nama ostaje upornost i mnogo važno pitanje jedinstva i izbjegavanje srpsko-srpskih podela. Srpsko-srpske podele su majka svih naših neuspeha kroz istoriju. Uh-huh. I treba da znamo da u srpsko-srpske podele velike imperije sipaju so. Reću vam samo jedan primer. Kad je bio politički sukob između Karadžića i Miloševića, onda
da bi ubedili Karadžića da je najvažnije da se odvoji od Beograda, doveli su bivšeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, Jimmya Cartera, na Pale. Da mu kaže, samo se ti od ovih komunista odvoji pa će to sve da bude u redu. Možda mislite koje je to moć imperije. Mogao je on da ga da sretne Karadžića na nekoj konferenciji u Londonu, u Ženevi, to se tada odvijalo maltene na svaki 10 dana. E, oni su ga doveli na Pale. Karadžić na noge. Znači, to je moć imperije. Tako će isto sada stvarati utisak nekim ljudima u Beogradu, nekim ljudima na Kosovu. Ma samo se odvojite od Beograda. Samo vi napadnite Vučića, ono, nije važno sad, ime je Vučić, ali Beograd je suština. Mm-hmm. Znači, to traje, ja učestvujem 30 godina. U pokušaju velike sile da odvoji Beograd od Srba i da ih da formalizuje to što ih zove po tim teritorijama. Znači, zove ih hrvatski Srbi, bosanski Srbi, to što im dodaje taj prefiks, kosovski Srbi, to znači, to je politički cilj. To nije termin. To je politički cilj. Kosovski Srbi nisu Srbi u Beogradu. To su drugi Srbi. To su srbijanski Srbi. Znači, to podeli pa, Srbe pa vladaj je postala jedna strategija od austrougarskog vremena do danas. Nije se mnogo promenila. I ono što je važno, mi moramo da se borimo protiv jedne epidemije koja se zove nečitanje. Moramo da čitamo što je bilo. I da znamo da je to deo iste strategije, da se nije nastala, da se nije završila, da smo imali svetle periode u istoriji za koje smo se izborili i da se moramo za to boriti u svim uslovima. E sad, naravno, kako? Ajde da citiram Miloševića u jednoj raspravi sa braćom Srbima na Palama. On je rekao, u odbrani naroda možete sve da žrtvujete osim samog naroda. Jer onda odbrana nema smisla. Znači, mi moramo da se borimo tako da sačuvamo narod. Kurti očigledno igra na kartu da Srbija pokuša da upotrebi silu, pa da se sukobi s NATO-om, a ne sami. Mi to naravno vidimo. To naravno nije ni dobro, ni lako. Ako neko ne voli NATO, ja ga ne volim. Samo on neće da nestane zato što ga ja ne volim. Tako je. On je realnost i mi moramo to da imamo u vidu. Hvala vam mnogo što ste bili moj gost.